Kaže Vesna Stanković kako mi nedostaje kafana i kako volim ovu pesmu i priključujemo se i Slobodan i ja tome. Je to Vesna, to je Milunka. A to je Milunka, da. To je Milunka. Jest. To je Milunka i kad god nam dođe ne zaobiđemo heroinu naših ratova. Ali dobro nam došla za početak. Da. Hvala. U ovu našu kafanu. Ovo je baš ovako da... Hajmo da krenemo s dve tvoje premijere pa ćemo onda putem velikana, jel može? Pa sve su velikani. Zaista, evo sada mene nekako poteralo decembar, januar, baš me poterale premijere. Evo, sinoć smo imali prvu reprizu predstave koju smo imali premijerno u Vuku 24. decembra. Divna predstava Šile Stevenson koja obrađuje jako značajnu temu, a to je šta je čovek kad ostane bez svojih sećanja, odnosno demenciju i Alzheimer. Grupa mladih ljudi, Nikola Kljajić, mladi reditelj, je okupio mlade ljude, glumce koji kidaju na sceni, što kažu moja deca. Kidaju, dakle, onako ožežu lepo. Kako demencije, kako se zove predstava? Zove se Sećanje vode. I ja sam isto tako, ja imam dve ćerke, Ljubicu i Vidu. Često mi se desi da ovako ponovno kažem, ti Pile, kako beše, kaže Ljubica. E, kaži sestri, Vidi, e, da, kaži. Tako da sam ja malo... Dobro je, dobro je. Na svu sreću, jedino što pamtim, to je još pamtim tekstove svojih predstava. Imam ih trenutno u glavi 15. Za to ne postoji demencija, nikako. Ne, nikako. Sljedeća premijera mi je Put velikana. Bila je nedavno u Narodnom pozorištu 18. januara. 19. već bila prva repriza u Slaviji. A jako je važno zašto je 18. i 19. Jer je 19. u dan kada je otišao najveći pozorišni čovek svih vremena, Branislav Nušić je otišao s ovog sveta, a predstava je posvećena njemu i njegovim najbližim saradnicima, prijateljima, sapatnicima i pozorišnicima, Milivoje Živanović, Žanka Stokić, Ljubinka Bobić. Dakle, su... Zaista Put velikana. Put koji dolaze Žanka kod njega. Tako... Ja sam Žanka. Žanka. Da, ja sam Žanka. Jako mi je bilo teško. Nikad mi ništa teže nije bilo da odigram u životu, nego ovo, iako nije velika uloga, jer mi je nešto bilo sramota. Kako ja sad da izađem i da glumim Žanku? Milunku sam lakše progutala. Iako je ona još jača i ozbiljniji komad u smislu, ne ozbiljniji, ovo je ozbiljni komad, nego komad uloge. Jer sam od sati 10 na sceni, ovo je, ipak ima nas petoro. Milivoja i velikog Milivoja igra Lepomir Ivković, Boška Puletića koji je napisao i tekst igra Boška Puletića. Boško Puletić igra ovog velikog Nušića. Sonja Knežević igra Ljubinko, a naša koleginica mlada koja igra jednu nepoznatu glumicu, Tijana Višković, je zapravo inicirala čitavu ovu priču i ona je producent predstave. Lepo, Vesna. A koga će ubiti Kurioku u Akademiji 28? Sve nas ubija Kurioku. Sve nas ubija. Dakle, ubija nas najviše ova korona i ovaj broj koji raste, ali... To, iako trivialno malo zvuči, to ubi me kuri oko, zapravo je jedna ozbiljna priča o velikom ratu. I kad samo pomislimo da su neki ljudi, naši preci, a gotovo da nema kuće u Srbiji koja nije dala nekog u nekom ratu, izgubila ili bar ispratila pa vratila, znači, tako i ubi me kuri oko je to, obrađuje upravo priču o jednom malom čoveku u velikom ratu, koji je otišao da se bori za Srbiju, bio u svim bitkama, uspeo da spase glavu zahvaljujući Kurijevu. 16. februara u Akademiji 28. U pripremi emisije onako bacam crštice pa piše Milunka u Londonu. To je nova predstava. Nije nova predstava, nego je Milunka garant u Londonu. I sad krene šala, čekaj, je li bila Milunka u Londonu ili je žena smislila još jednu monodramu sa naslovom Milunka u Londonu? Milunka u Londonu nije. Milunka Savić ide, evo, ja sam bila, imala prilike da igram već 3 puta u Londonu sa svoj rad pred 20 godina. Pre 22 godine. Sada idem 26. februara. Igram u Londonu Milunku Savić i malo se plašim. Kažu, sad će da se zahukta ovaj rat između Rusije i Amerike. I kaže, prvo će da gađaju London. Ja rekao, nemojte ljudi, ja igram Milunku. Nemojte Milunku sada da... Dobro, to je doba savezništva sa Milunkom, pa možda te zaobiđu. To je bilo doba savezništva, boga mi, mada su ih i saveznici i nas su izdali dok su bili na frontu. I Milunka čak u samoj predstavi kaže ovako, kaže, trebalo je da u jednom trenutku da probiju, dakle probili su bugarsku odbranu i prešli preko reke i sve i nisu mogli, morali su se zaustaviti jer francusko-ruska armija kasnila i Englezi su im rekli ne može dalje. I kaže, izdadoše nas saveznici.
Kaže, teško onome kome su Britanci saveznici. Kaže Milunka Savić, ja nisam ništa rekla. To ćeš reći u Londonu. To kaže ti njima. Hoćeš reći to u Londonu, tamo reći. Hoću reći. Dobro. Pa Milunka je, kad je bila stogodišnjica rata, Milunka Savić je tog dana igrala u Beču. Da, da. Tako da, da, da ima ona hrabrost. Ima tu. Srećan ti put, hvala, hvala. I družimo se u Šarenici. Hvala, ponovo, nekom novom prilikom.